Ja sam Vanja Bursać. Poznajemo se verovatno sa većine gejžurki u ovom gradu, pošto se tu godinama trudim da vas uveselim, na kojima jeli puštam muziku. Ko me ne zna, mislim, poznat ćemo se sigurno uskoro, pošto sam ja bar za vas uvek tu. Da ne pričam previše o tome koliko može da bude teško, to ste valjda do sada svi savladali. Ali ako nije baš dobro sada, bit će bolje sutra. Ako ne bude bolje sutra, bit će bolje preko sutra. Ako ne bude bolje preko sutra, bit će bolje nakon sutra. A ipak to sve može da se sačeka. Tako da, u svakom slučaju, kako god da se sada osjećate, najbitnija stvar sada je da počnete, ako već niste našli, da tražite prijatelje koji će biti tu uz vas, kao što sam se ja ceo život trudila da budem tu za moje prijatelje. I da, bit će bolje, a ako imate te svoje prijatelje, bit će bolje, već odavno počelo.